moram da kažem da stranka Zajedno za Srbiju, koja pre svega kao programska načela ima decentralizaciju Srbije. Nažalost, mi smo na neki način pustili da gospoda koja su preuzela vlast u Srbiji pre svega, a i u našem gradu, da vidimo šta će da urade. Znači, dobili su određenu podršku građana Srbije i rekli smo, ajde da ih pustimo, da vidimo šta su to oni toliko spremni da urade. Nažalost, nakon par godina koliko je prošlo, vidimo da apsolutno ništa nisu uradili. Po pitanju decentralizacije, za koju su se oni takođe zalagali u svojim predizbornim obećanjima, nije se desilo ništa. Znači, nije decentralizovano apsolutno ništa, već je sve centralizovano, usmereno i preuzeto samo od strane jednog čoveka. Savez za Srbiju je stranka Zajedno za Srbiju prepoznala kao jedan od mehanizama pre svega koji možemo da upotrebimo, gde možemo da nađemo načina da se izborimo za ono za što se godinama borimo, a to je za jedno normalno, civilizovano, demokratsko društvo u kome će vladati i decentralizacija, u kome će se voditi računa o svakom malom čoveku, o svakoj maloj opštini, o svakoj maloj varošici, što se, nažalost, do sada apsolutno nije desilo. Istina je, da se ne lažemo, u preko 40 gradova u Srbiji građani su ustali. Dakle, to nisu političari, to nisu političke stranke, već građani, kako je koleginica Dragana rekla, to su studenti, to su profesori, to su intelektualna elita naše zemlje i mi kao odgovorni ljudi nemamo prava da ćutimo i da ne učestvujemo u tim promenama koje definitivno moraju da se dese. Znači, ljudi na vlasti, pre svega mislim na predsednika Srbije, hteo to da prizna ili ne, brojao ne brojao, ovako ili onako, on mora da prizna da nešto u državi nije dobro, da je nešto trulo i da nešto mora da se desi. Savez za Srbiju je okosnica svega onoga što će se u budućem periodu dešavati. Ja se nadam da ćemo mi, kao odgovorni ljudi, kao ljudi koji imaju određene iskustva u nekim stvarima, zajedno sa građanima kojima je došlo, prelila kap vode poslednja, zbog toga su, da kažem, i na terani da izađu na ulice, samoorganizovali su se i mi smo u obavezi da na neki način to podržimo i da budemo deo svega toga.